Moraš pisat koji spol. Moraš upisat koji spol, jes muški ili ženski? No. Moraš napisat gdje si radio. Napisat gdje si gaz. No pišat gdje si gaz, da. Moraš još napisat je spavu po noći na poslu. Ozbiljno, moraš napisati je spavao po noći, radio s noćnu. Pa jesam. Pa je spavao po noći. Pa pola jesam, pola nisam. Pa napiš pola jesam. Pa pošto mi liježem u 11, a? Napisao noćnu, rađao sam noćnu. Pola jesam, radio sam noćnu, pola spavao, pola. Pa nisam. Napiće se po krivo, ozbiljno, da donesu deku. Pa imamo mi po deku, ko radi ima deku. Je se po krivo po zilju? Po... Nisam. Nisam, napiš, ne treba deka. Jete jebiga, to je to. To je upitnik naš. I da, napiši je li jedeš ćevape s dupom lepnjom ili sa jednom lepnjom. Ja jedem s dupom. Ćevape ne jedem. Ćevape ne jediš. On ne može onda rat, od sam jedu ćevape. 20 godina jedem ćevape. Ne jedem još ćevape. Ne jedeš ćevape? Onda ostaješ bez rani. Moje. A? Ja. Ne, dobro. Ne, šta da zveća ovo. Ide. I daj da te plati gorivo. Evo, 30 marki.